Minutima najavit ćemo još jednu humanitarnu manifestaciju. Sutra na programu bokserski spektakl, a sve u cilju podrške i pomoći jednom od najstarijih sportskih društva u našem gradu, sportskom društvu Radnički. Naši gosti danas je sportsko društvo Radnički, generalni sekretar Stanka Savčić i naravno predsednik Skupštine, gospodin Veselinović. Dobar dan, dobrodošli. Stanka Pejović. Stanka Pejović, ja staro još. Mušao se najednog, da, Savčić Pejović. Stanka Pejović, izvinjam se. Stanka, evo, kako teku pripreme i kakav je to spektakl? Ko će se boksati? Evo, o tom spektaklu malo će više da ispriča Ljubinko. Ja samo mogu da kažem da je na njegovu inicijativu organizovano sve to. Znači, on je uspio da okupi veliki broj tih bokserskih veterana. Svi su rado prihvatili poziv i odazvali se tom pozivu da boksuju za Radnički. Znači, ja sve u cilju prikupljanja određenih sredstava kako bi mogli da platimo tu struju koja nam je omča oko vrata već duže vreme. Tako da mi struju nemamo već od 5. augusta. Sportsko društvo bez struje. Sportsko društvo Radnički kompletno funkcioniše, znači, na agregatima. Nažalost, funkcionišemo na svećama, na onim LED diodama, lampicama, punjačima za telefone i eto tako funkcionišemo, tako radimo i radimo. Znači, nemamo pun kapacitet, naravno, kao kad bi imali da imamo struju, ali deca dolaze. Znači, sva deca dolaze, odrasli dolaze, klubovi funkcionišu. Tako da vidjet ćemo. Ja se iskreno nadam da će sutra, bar ona povratna informacija koju imamo, hala biti puna, pa ćemo već od sledećih, hajde da kažem, 3 do 4 dana imati i vratiti struju u Radnički. Bokserski spektakl u hali Šumice, jel? Da. To je bilo dogovoreno pre nego što su nam isključili struju. Ljubinko je dogovorio sa Sportskim centrom Šumice da organizujemo tamo, ali zbog većeg kapaciteta. Znači, mi primamo 300 ljudi u Šumicama, može da stane između 1.500 i 2.000 ljudi, tako da se iz tog razloga Ljubinko dogovorio. Ima došla spekulacija, zašto nije u Radničkom, eto kad radite na agregatima, što niste to organizovali? Meni bi bilo bolje da smo organizovali tu, lično. Ali evo, samo je to razlog jer stvarno imamo, nadamo se sledeći put da ćemo napuniti Pionira, ne samo Šumice. Da. Evo, Ljubinko će nam reći sada, dok gledamo neke kadrove od starih mečeva, ko će boksovati sutra u Šumicama? Pa, sutra u Šumicama veliki skup tih starih majstora ringa jugoslovenskog boksa i srpskog, naravno. Između ostalog, Vujković, Puzović, Šekularac, Simić, Šaćirović, Ristić, Nuredini, koji je prihvatio takođe, Jole Tamiđić, bokser Radničkog isto, Poleksić i tako, ja ne znam, ima Andrić iz Kragovica, Boga mi, bit će 7 borbi i to je, momci se odazvali, prihvatili su, dobro, Milatović takođe, bivši bokser Radničkog koji je već u godinama, ali 50-ta godina prihvatio je, kaže, ja mogu da izdržim i nadamo se da će to biti jako prijatno za publiku da vide da boks nije veterani da se samo ne tuku, nego da daju doprinos i u humanitarnom delu. Ja lično mislim da će priredba da uspe iz razloga što je akteri su prihvatili samoinicijativno i sa voljom da daju doprinos. Kaže, mi možemo, Ljubinko, toliko. Svi su mi kazali, dolazimo, neće biti problema, mi moći ćemo da izdržimo, da pokažemo da nismo zaboravili boks. I mislim da će uživati publika. Evo, sad vidim i Mirka Puzovića na ekranu. On će sutra pokazati. Međutim, to opet neće biti tuča, boks i šta ja znam, to će biti i plemenitost. I naravno, bez pobednika, jer smo svi pobednici koji smo došli da se žrtvujemo za ovakvu akciju. U koliko sati počinje ovaj skup legendi, bokserskih legendi koji će ponovo ući u ring? U 18 časova tačno počinje, 18 časova. Tu će biti ne samo bokserski taj spektakl, bit će malo i zabavno, kulturno zabavni program, bit će glumci Ivan Bekjarev, Goran Sultanović, bit će naravno Bora Čorba koji je prihvatio obručke da dođe, bez obzira što ima i velike obaveze, bit će Bane Ekser, Zarđali Ekser, bend koji je pratio davno i Boru Čorbu i Bajanu, i tako dalje. Naravno, bit će i grupa Alibi
odnosno orkestra Alibi Janeta Bubnjara, koji je isto prihvatio odnos sa nekim našim estradnim zvezdama, koja će popuniti taj program, odnosno dati raspoloženje ne samo ovaj. Mi u ovom trenutku ne kukamo, mi se borimo za časno i da radnički dobije za život da progleda. Pa nije za život, nažalost, mi smo došli to, znači, malo, da kažem, neaktivnošću svih, da takva je problematika sporta kod nas. Znači, bilo bi mnogo bolje da se otpisuju, recimo, kamate. Kamate su jedno od razloga zašto se mi nalazimo u situaciji u kojoj se nalazimo. Znači, da nema tih kamate, jer konkretno nama kad se skine... Dakle, bio je dug za struju, a kamate su... Znači, na sva dugovanja imali smo prvo problem sa toplanama, pa sa vodovodom, pa sa EPS-om. Ali uvek ista priča. Znači, prvo se otpisuju pare na kamatu, gde ne mogu da vam kažem, to su milijonski iznosi koji odlaze na kamatu, pa tek se onda otpisuje glavnica. I to je ono što sam ja apelovala više puta na državne organe, da se makar sportskim društvima, znači mi se bavimo sportom, nismo mi profitabilna organizacija, znači mi ne zarađujemo, da kažem, ne znam, znači mi okupljamo decu, sklanjamo ih sa ulice, radimo te neke stvari koje su korisne za ovu državu. Mislim da bi država trebala da ima negde uvid u to i da kamate za sportska udruženja ne postoje. Za sportska društva, znači ne samo ne pričamo o radničkom, pričamo o svim sportskim društvima, da kamate ne bi smele da postoje. Znači mi bi onda u tom slučaju mi bi apsolutno poslovali pozitivno, ne bi imali dugovanja, bez obzira što preuzeli dug. Znači mnogo kraće bi trajao ovaj period vraćanja novca nego što traje. Stanka, svi ljubitelji boksa i poštovaoci sportskog društva Radnički, kako mogu se uključiti u ovu akciju i kako mogu pomoći? Pa mi smo ovako, prvo društvo sa najvećom tradicijom, najdužom tradicijom, 96 godina postojimo. Znači, mi ne tražimo milostinju, odmah se razumemo. Ko hoće da pomogne, znači da pomogne. Može sutra da dođe, znači da gleda taj meč, eto to je jedno, znači to je... Prvi akcija. Da, ja. Ne mogu da se izrazim, ne znam, više sam stvarno umorna. Da dođe da prisutuje u spektaklu, da gleda u hali Šumice. A može da pomogne na raznorazne načine. Znači, evo, kažem, prvo ova inicijativa država, ako želim da pomogne, može da nam otpiše te kamate, mada znam da po zakonu ne može, to su mi već skrenuli pažnju. Ima raznoraznih načina. Evo, ja bih pohvalila, recimo, Batu Đorđevića, koji se zaista samo inicijativno uključio u pomoć i na sve moguće načine pokušava da nam pomogne, daje nam i kontakte i veze i predloge i predlaže i doveo je ljude koji su nas savjetovali šta i kako. Malo je ta komplikovanija priča oko Radničkog i oko svih tih naših sportskih društva, ali se zaista iskreno nadam da će u budućnosti se malo promeniti. To je da će i grad prepoznati značaj sportskog društva Radnički u odnosu na sve drugo. Kolika je cijena ulaznica? 600 dinara. 600 dinara. 600 dinara prihvatljivo je, da, za sve. Znači, oni će dobiti kulturno-umjetničko-zabavni sportski program, znači sve će biti u tih 600 dinara. Legende boksa, stari asovi, ponovo ringu, kulturno-umjetnički program, Bora Čorba i ostalo. Da, Ljubinko će dodeliti priznanje određenim ljudima, znači koji su podržali celu ovu akciju. Tako da, eto, očekujemo zaista veliki odziv. Ljubinko, možeš jedan poziv našim gledalcima? Pa evo ja kažem, svi koji budu došli, bit će zadovoljni i zabavnim delom i bokserskim spektaklom, tako da izvolite, dođite. Tebe čekamo. 18 časova, Šumice sportski centar, pa izvolite, nećete se pokajati, bit ćete zadovoljni i naravno da nam pomognete. Dakle, sutra, sreda, 18 časova, hala Šumice. Dođite svi da pomognemo sportskom društvu Radnički i da pratimo jedan zaista jedinstven sportski spektakl. Hvala vam puno na gostovanju, a mi sada gledamo Vojić za roditelje. Ostanite u studiju B.